Došao bi te pozdraviti, ali... Ajmo, ajmo!
A negra sa mom. Čo kaž gde? Mala! Šta imaš ti zjeđu? Sve dva. Ja bi zdala dva. Znaš šta imamo na pravo? Išta koji ti izgleda? Uš, pa kajte, to je baš dobro, kada baciš mi crkvo, sve to može dati dva ovakva. Nemamo ni jednu sliku, se može biti kako. Znaš, kako ti sveko, na to filmu. A to je da dolazi ili da probaj. Bravo ti! A to, to, to. Samo za oko se trebaju dva. Ne moraš se ustaviti, nije gospodin igrao. Jesi na onom portalu osnovu? Pišeš neke člani? Da, da, Marija Marka. Na onom njegovom. Nemo mi jeba. Bravo. Pa jedno dva članka sam koja ja mislim više. Da, sad si više se baš nešto gledao. Šta je bilo? O, ta plaća. Ne žuko bar se pođo sad jedno. To je to je i nareka i... Čišti pravi. Super dvora. Jerek? Udo mi se. Hvala. Ti tu? Četiri djevaka. Dvoj. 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 Dvoj.
Ajde, nije.
Miki, vi ne da trebate igrača, vi trebate bilo kakvi ljudi samo stoje na terenu. Nemoj reći da se zvezda, to je Tomica. Sve saznam. Ne, igramo sad 11 sati s tom nekom hvalom. Thank you.
Ti ne igraš i obranu.